saradnji sa Rusijom, Amerikom, Japanom, Kinom, Indijom, svim zemljama sveta. Naša obaveza je ne samo da pobedimo one koji su na vlasti, to ćemo da uradimo, ne mogu nam ništa. Naša je obaveza da promenimo život ljudi u Srbiji, da ljudi počnu da rade, da ljudi dobiju posao, da mogu da žive od svojih plata, da obezbedimo investicije u Srbiji, da poboljšamo ekonomiju, da ljudi mogu da se osete kao svoji na svome, da ljudi vide da država o njima brine, da država o njima vodi računa, da se izborimo protiv korupcije i kriminala. Danas ovde nećete čuti tešku reč ni jedno, ni o našim političkim protivnicima, ni o Tadiću, ni o Dačiću, ni o Dinkiću, ni o bilo kojem od njih. Čućete samo reči da nam je dosta bilo pljačkaške privatizacije, da nam je dosta svakodnevnog lopovluka, da nam je dosta otimačine, da nam je dosta činjenice da su oni i njihovi tajkuni jedini povlašćeni u ovoj zemlji, a da radnici nemaju za hleb svoje deci da odnesu. E, kada se za to budemo izborili, tada ćemo stvoriti srećniju, normalnu i pristojnu Srbiju.